Dragi prijatelji, nastavljamo sa komentarima Biblije i analiziramo dalje šta se dešavalo sa prvim izraelskim carem, carem Saulom ili Šaulom. Šaul znači neko ko je priželjkivan, neko ko je željen. Doslovno prevodom naš jezik bi bio možda Željko. Tako se zvao prvi izraelski car, zvao se Željko. Čitamo 13. poglavlje prve knjige Samuilove, od prvog stiha. Saul je imao 30 godina kada je počeo da vlada i vladao je 2 godine nad Izraelom. Pazite, imao je 30 godina kada je počeo da vlada. Sa 30 godina je počela misija Isusa Hrista, nebeskog cara. Da li tu postoje paralele? Možemo da razmišljamo. Saul je sebi izabrao 3000 Izraelaca. Isus nije izabrao 3000. Znači, Saul je izabrao sebi 3000 Izraelaca, 2000 ih je bilo s njim u Mihmasu, u brdovitom području Vetilja, i 1000 sa Jonatanom u Venijaminovoj Gavaji. Ostatak naroda je otpustio svakog u svoj šator. Pazite, 2000 ljudi je držao oko sebe. Šta ćemo 2000 ljudi? Odvojeno od Boga. Trebamo telesna garda. I sad ceo narod mora da finansira, razumete, ovih 2000 ljudi koji su napustili svoje kuće da budu tu oko njega. Tako isto i danas imate obezbeđenje, tako. Jonatan je pobio filistejsku vojsku koja je bila u Gavi i Filisteji su to saznali. Saul je zapovedio da se po svojoj zemlji oglasi rog i rekao je: neka čuju Jevreji. Svi Izraelci su čuli kako se govori. Saul je porazio filistejsku vojsku i sada je Izrael postao mrzak Filistejima. Narod se sakupio da ide sa Saulom u Galgal. Filisteji su se sakupili da se bore protiv Izraela. 30.000 bojnih kola, 6.000 konjanika i naroda mnogo kao peska na morskoj obali. Znate šta je 30.000 bojnih kola? To je kao 30.000 tenkova danas. 6.000 konjanika i naroda mnogo kao peska na morskoj obali. Izašli su i logorili se u Mihmasu, istočno od Vet Avena. Kada su Izraelci videli da su u nevolji i da je neprijatelj snažno pritisnuo narod, sakrili su se u pećine, uvale, stene, podzemna skrovišta i jame za vodu. Saulov sin tamo pobio neke filisteje, ove neke sataniste, i ovi se filistejci ujedine, skupe se kao peska morskog. I šta su uradili Izraelci? Počeli se kriju po rupama, ko miševi. Da su bili sa Gospodom, rekli bi, može da ih bude 3 puta kao peska morskog, Bog će pobediti kao što je pobeđio u prošlosti, samo da se mi držimo Gospoda. Ali oni se uzdaju u cara. I Bog dopušta nevolju na narod, da bi se narod uzdao u Boga, a ne u cara. Ovo je pedagoška mera. Bilo je Jevreja koji su prešli preko Jordana u Gadovu zemlju i u Galad. Otišli preko druge strane reke, tamo gde su ona 2,5 plemena. Razbežali se, jer Filisteji žive ovde gde je današnja teritorija Izrael. Tu su oni živali. Ali Saul je još uvek bio u Galgalu i ceo narod koji je bio s njim bio je u strahu. U strahu? Zašto? Se okrenete Bogu, da malo razmišljate. To je kao kad čovjek nezdravo živi, kad dođe bolest, onda je u strahu. I onda kad je u strahu, onda počne mozak da mu radi. Dok nije u strahu, ničeg se ne boji. Ne boji se smrti. On je čekao 7 dana do vremena kada je odredio Samuilo. Samuilo je rekao Saulu, doću za 7 dana. Jer je tako Bog rekao Samuilo. Reci im da ćeš doći za 7 dana. Nemoj odmah da ideš. Pusti ih malo, što bi rekli, da se krčkaju. Malo strah, malo zort. 7 dana. Kaže Samuilo, doću za 7 dana. Ovaj, dođi odmah za 7 dana. To odlaganje je ekstremno bitno. To ćemo da vidimo kroz celu Bibliju. To neodoljivo podsjeća na onaj događaj kada su Isusu javili da je njegov prijatelj Lazar bolestan. I Lazar je bio teško bolestan i dolaze ljudi, Lazarovi prijatelji, da obave se Isusa da je Lazar teško bolestan. Peške im je trebalo 2 dana da dođu do Isusa.
A ovaj umeđu vremena umro. Čim su ovi krenuli od kuće, dok je Lazar ono malo bio bolešljiv, ozdravit će. Kad je već bio na samrti, onda zovu lekara. Tako isto i danas. Ljudi kada ono se raspadaju, onda zovu onoga ko može da im pomogne. A do tada imaju vračare, imaju stručnjake, eksperte koje oni konsultuju. Dva dana su putovali, ovaj Lazar je odmah umro. Kaže, Isuse, tvoj prijatelj Lazar je bolestan. Kaže, važi, doću. Isus je dva dana čekao. I onda otišao. Lazar je mrtav bio. Bio je 4 dana u grobu. I onda ga Isus vaskrsao. Da ne bude klinička smrt, kao Sai Baba kad vaskrsava po znaci badavada. Nema kliničke. Kaže, 4 dana u grobu, kaže, slonite kamen sa groba. Tako i ovde. Znači, ima razlog zašto se odlaže. U stvari, Lazar je umro, verovatno, pošto Isus bio 2 dana bio u tom mestu, kad su ovi ljudi došli kod Isusa, tada je Lazar umro. I onda je Isus 2 dana čekao i 2 dana je putovao, 4 dana. I kad je došao, ovaj je bio 4 dana u grobu. Nije Lazar odmah umro, nego posle 2 dana. Ali je bilo odlaganje. Isus je namerno pustio 4 dana da bude u grobu. Kaže, usmrdeo se. Odlično. Pomerite kamen. Sad ću da ga vaskrsnem. A ne, on umro sad i odmah ga ja vaskrsam. Klinička smrt. On je mađioničar. Tako su oni interpretirali. I sad ovaj rekao, dolazim za 7 dana, kaže Samuilo. On je čekao 7 dana do vremena kada je odredio Samuilo. Ali Samuilo nije došao u Galgal, i narod je počeo da odlazi od Saula. Oni čekali Samuila, Samuilo ne dolazi 5. dan, 6. Ne mogu da sačekaju 7. dan. Ne mogu da sačekaju 7. dan. Nema ga, evo vidiš, nema ga. Pa čekaj, prošlo je 3 dana. Pa evo, prošlo je 5 dana, nema ga. Nema ga, neće ni doći. A on rekao, doći je 7. dana. Ali nema, čim ga nije bilo 5 dana. 6, evo 6. dan, nema. Neće doći sigurno, daj mi nešto da preduzimo, daj da bežimo. Idemo u pećine, u rupe pod zemljom da se krijemo. Da nas Filistejci ne pobiju. Ali Samuilo nije došao u Galgal i narod je počeo da odlazi od Saula. Nema vojsku, kako će da ratuje? Onda Saulu reče, donesite mi žrtvu paljenicu i žrtvu zajedništva. Tada je prineo žrtvu paljenicu. Pazite, Saul nema Samuila, Božjeg poslanika, Božjeg čovjeka. Saul uzima da on prinosi žrtvu. Pazite, to je najstrože zabranjeno. Žrtvu sme da prinese samo neko koga Bog odredi. Ovo je pa mi smo videli kad su Aronovi sinovi prinosili tamo kad koji nisu smeli. Bog ih je ubio. Pogledajte kako je Bog milostiv. Ovaj prinosi žrtvu. Pazite, nije ni iz Levijog plemena, nije sveštenik, nije Boži čovek koga je Bog odredio Samuilo. I on prinosi žrtvu. Pazite, kakva hula. Samo što je izvršio prinošenje žrtve, paljenice, stigao je Samuilo. Saul mu je izašao u susret i blagoslovio ga. Samuilo ga upita, šta si to učinio? Saul odgovori, kada sam video da narod odlazi od mene i da ti ne dolaziš do vremena koje si odredio i da su se Filisteji sakupili u Mihmasu, rekao sam sebi, sada će Filisteji doći na mene u Galgal, a ja nisam umilostivio gospodnje lice. Zato sam bio prinuđen da prinesem žrtvu paljenica. Pazite kako on sebe opravdava. Mesto kaže, pogrešio sam Samuilo, gospode oprosti. Pa znaš, ti nisi došao, ti si kriv. Zmija je kriva, žena je kriva. To je ta poznata mantra. Neko drugi je kriv. Nisam ja ništa kriv. Ja sam dobar. Tada Samuilo reče Saulu, bezumno si postupio. Nisi se držao zapovesti gospoda svog Boga, zapovesti koju ti je on dao. Jer da jesi, gospod bi doveka utvrdio tvoje carstvo nad Izraelom. Sada se tvoje carstvo neće održati. Gospod će tebi naći čoveka, gospod će sebi naći čoveka koji će biti po njegovom srcu i gospod će ga postaviti da bude vođa njegovom narodu, jer se ti nisi držao onoga što ti je gospod zapovedio. Gospod će naći drugoga. Bog ti da... Sad će neko reći, ovo je banalna greška. Pazite, kome više dati od njega se više traži.
biti predvodnik Božjeg naroda. Tu su visoki kriterijumi. Kad predvodnik Božjeg naroda greši, to se drugačije gleda u Božjim očima nego kad pogreši neki, kad takav isti greh počini neki čovek iz naroda, koji nije sveštenik, koji nije Božji pomazanik. Kako kaže u Bibliji? Kaže Bog, neposlušnost je kao greh od vračarstva. Neposlušan roditeljima, neposlušan poslodavcu, neposlušan državnim organima. Neposlušnost je kao greh od vračarstva. Naravno, ukoliko tebe roditelji, poslodavac i državni organi traže da kršiš Božje zapovesti, da kradeš, da lažeš, da ubijaš, onda nisi u obavezi da poštuješ i da slušaš to što oni kažu. Ali za sve ovo drugo moraš da slušaš. To je Božja zapovest. Tada je Samuilo ustao i otišao iz Galgala u Venijaminovu Gavaju, a Saul je prebrojao narod koji je ostao sa njim i bilo je oko 600 ljudi. Pazite, 600 ljudi ovih kao peska morskog. Sav narod se razbežao, ostao sa 600 ljudi. Ovih ne zna se koliko stotina hiljada. Saul, njegov sin Jonatan i narod koji je ostao s njima boravili su u Venijaminovoj Gavi. Filistejci su bili ulogoreni u Mihmasu. Iz filistejskog logora izašle su tri čete pljačkaša. Jedna četa krenula je putem prema Ofri, prema zemlji Soval. Druga četa krenula je putem prema Vet Oronu, a treća četa putem prema granici koja gleda na dolinu Sevojim prema pustinji. U celoj izraelskoj zemlji nije bilo kovača, jer su Izraelci govorili da Jevreji ne bi napravili ni mač ni koplje. Pazite, Izraelci nisu imali oružje. Šta će im oružje? Bog ih štiti. Kada bi neki Izraelac hteo da naoštri svoj raonik ili motiku, sekiru ili srp, svi bi silazili kod Filisteja. Filisteji su bili robovi, radili za njih. Kraj priče. Ovaj donese, ovaj izoštri. Vidimo se. A sad se situacija promenila. Ovi se odvojili od Boga. Sad Filistejci nisu povezani ovi Izraelci s Bogom. Nećemo više da im oštrimo. Cena oštrenja za raonike, motike, trozube, alatke, sekire za učešćivanje ostana za goveda bila je jedan pim. Imate dole koliko je to koštalo. Tako na dan bitke, to je bila visoka cena, tako na dan bitke niko od naroda koji je bio sa Saulom i Jonatanom nije imao ni mač ni koplje. Samo su Saul i njegov sin Jonatan imali oružje. Pazite, 600 ljudi. Saul i njegov sin Jonatan. Sa 600 ljudi. Ostali se razbežali. Filisteja. Pa Filisteji su imali 30.000 bojnih kola. Pazite, 30.000 bojnih kola. 6.000 konjanika. A ovi samo 600 pešaka. Da vidite kako Bog deluje. Ovo je vrlo velika i važna pouka za nas. Da Bog ne deluje preko velikog mnoštva. To smo stalno čitali kroz ceo izveštaj. Bog nađe nekog pastira tamo u Moavskoj zemlji, nekog Mojsije, kaže, dođi vam. I počisti sileđije, bandite, razbojnike. Filistejska straža krenula je prema prelazu preko klanca kod Mihmasa. Ovaj klanac Mihmas će ostati zabeležen u istoriji kao jedan od najznačajnijih lokaliteta na planeti Zemlji. Sad ćete čujete. 14. poglavlje, prvi stih. Jednog dana Jonatan, Saulov sin, rekao je sluzi koji je nosio oružje: hajde da odemo do filistijske straže koja je na drugoj strani. Svom ocu nije ništa pominjao. Saul je bio u okolini Gavaje pod narom u Migromu. Sedao pod narom, pod drvetom. S njim je bilo oko 600 ljudi. Ahija, sin Ahitova, brata Ihavoda, sina Finesa, sina Ilija, koji je bio gospodnji svešnik u Silemu, nosio efod. Ilije, onog svešnika kome su sinovi poglavili, njegov unuk je tu bio, nosio efod, on je tu bio sveštenik. Narod nije znao da je Jonatan otišao. Jonatan sa svojim slugom dođe do filistejskog logora da vidi. Usred klanca koji Jonatan hteo da pređe, da bi došao do filistijske straže, bile su dve strme litice. Jedna s jedne, druga s druge strane.
Jedna se zvala Boses, a druga Sene. Jedna stena se izdizala kao stub na severnoj strani prema Mihmasu, a druga je bila na južnoj strani prema Gavi. Znači, vrlo nepristupačno. Jonatan reče sluzi koji mu je nosio oružje. Pazite, Jonatan je bio pobožan momak. Pobožan. Sad pazite šta će Bog da uradi. Bog hoće da izbavi svoj narod. Ali neće preko Saula, zato što je Saul bandit, razbojnik, neposlušan. Bitanga. Bogohulnik. Neće preko njega da izbavi narod, nego preko njegovog sina. A da vidite kako će da budu konsekvence. Pazite ovo. Ovo je ekstremno važno. To se danas dešava. Pazite. Jonatan reče sluzi koji mu je nosio oružje. Hajde da odemo do straže ovih neobrezanih ljudi. Idemo do straže ovih prljavih ljudi. Neobrezanih. Ne samo da su prljavi fizički, nego i duhovno. Neobrezani. Pazite kako u Bibliji se označavaju prljavi ljudi. Prevashodno neobrezanog srca. Gadan karakter. Koji neće da menja. Nije problem da čovjek ima gadan karakter. Problem je kad neće da se menja. Ima gadan karakter. To Bog ispegla. Nikakav problem nije. Neobrezano srce. I onda kad kaže neobrezano, misli i srce i telo. Jer onaj koji hoće da bude povezan sa Bogom, on će da drži sve zapovesti koje je Bog dao. U skladu sa mogućnostima koje ima. Hajde da odemo do straže ovih neobrezanih ljudi. Možda će nam Gospod pomoći, jer Gospod ništa ne može, jer Gospoda ništa ne može sprečiti da spase bilo s mnogo ili malo ljudi. Zna je Jonatan kako je preko Gedeona sa 300 ljudi spasio i šta sve da je. Jonatan zna. Gospodu je sve moguće. Ajmo mi da vidimo. Sluga koji nosi oružje reče, učini sve što ti je u srcu, idi kuda želiš. Evo ja sam s tobom, a ti čini sve što ti je u srcu. Imao slugu koji je bio pametan, koji je isto bio pobožan. Skupila se dvojica. Kaže Isus, da se skupe dvoje ili troje u moje ime, ja sam s njima. Isus, najjača sila u univerzumu. Idu njih dvojica. Ovih ko peska morskog. Tada Jonatan reče, preći ćemo kod njih i pokazat ćemo im se. Ako nam kažu, stojite dok ne dođemo do vas, ostaćemo na svom mestu i nećemo ići k njima. Ali ako nam kažu, krenite ovamo na nas, tada ćemo se popeti, jer nam ih Gospod predaje u ruke. To će nam biti znak. Pazi, Gospod nam ih predaje, nama dvojici Gospod predaje kao peska morskoga. 30.000 bojnih kola. 6.000 konjanika. Kaže, Gospod nam ih predaje u ruke. Nama dvojici. Pazite, kakva je ovo vera. Kakva je ovo povezano sa Bogom. Kaže, ako kažu, krenite ovamo na nas, tada ćemo se popeti, jer nam ih je Gospod predaje u ruke. To će nam biti znak. Tada su se obojica pokazala filistejskoj straži. Filistejci rekoše, gle, Jevreji izlaze iz rupa u koje su se sakrili. Evo ih, miševi izlaze. Zato stražari rekoše Jonatanu i njegovom sluzi koji je nosio oružje, dođite ovamo da vam nešto kažemo. Dođite ovamo nešto da vam šapnemo na uvce. Ste izašli iz miše rupe? Dođite ovamo. Tada Jonatan reče svom sluzi, pođi za mnom jer će ih Gospod sigurno predati Izraelu u ruke. Jonatan se penjao pomažući se rukama i nogama, a za njim i njegov sluga koji je nosio oružje. Filistejci su padali pred Jonatanom, a njegov sluga ih je ubijao za njim. U tom prvom okršaju Jonatan i njegov sluga koji je nosio oružje pobili su 20 ljudi na oko pola jutra zemlje. Znači, razvali ih. Bog bio s njima. Tada je strah zavladao u logoru, u polju i među svim stražarima. Strah. Kad Bog zada strah. Kaže, ima da pustim strah na njih, ove pagane. Ne smije niko da vas mrko pogleda, kamoli da vas napadne. Kad Bog pusti strah. Četu pljačkaša takođe obuzeo strah, a i zemlja se zatresla. Bog zatresao zemlju. Kad je zviznuo zemljotres, kad je počela se trese. Srce im se istopilo. Zavladao je strah od Boga. Saulovi stražari u Venjaminovoj gavadi videli su da se mnoštvo ljudi uskomešalo na sve strane. Ovo nije ni ostio zemljotres. On je pod narom jede. Bekrija. On je pravi Bekrija. Željko. Željko Bekrija. Šaul Bekrija. Tada je strah zavladao u logoru, u polju i među svim stražarima. Saul reče narodu koji je bio s njim.
prebrojite ljude i vidite ko je otišao od nas. Bilo mu nešto sumnjivo, da ovo neki naši ne prave probleme. Kada su prebrali ljude, nije bilo Jonatana i njegovog sluge koji im je nosio oružje. Tada Saul reče, ahi, donesi kovčeg Boži. Jer je kovčeg Boži u to vreme bio kod Izraelovih sinova. Donesi kovčeg, kovčeg će da nas zaštiti. Dok je Saul razgovarao sa sveštenikom, pometnja u filistejskom logoru postojala je sve veća. Zato je Saul rekao svešteniku, pusti sad to. Vidi, pusti, nećemo sve, ipak nećemo kovčeg. Ipak nećemo. Zato su se Saul i ceo narod koji je bio s njim sakupili i krenuli prema mestu bitke. Kad tamo gle, svi su okrenuli mač jedni na druge, pa je pametnja bila veoma velika. Oni jevreji koji su još od ranije bili među Filistejima i koji su bili s njima u njihovom logoru, pridružili su Izraelcima koji su bili sa Saulom i Jonatanom. Neki jevreji su prešli na stranu Filisteja. E, znaš šta, prihvat, nemoj da nas ubijete, evo mi ćemo vama da služimo. Mi ćemo da budemo vaši robovi. Ovo što vi radite, vaš bog je pravi bog filistejski, vi ste pravi narod, vi ste, mi smo propali, mi smo, od nas nema vajde, daj. Međutim, kad su videli da Bog nadvlađuje, da Bog pobeđuje, oni su prešli na pobedničku stranu. Ko je prvi na tabeli, oni za njega navijaju. To nam je poznato, to se isto i danas dešava. Ide u onu stranku koja je na vlasti. Danas pljuje ove iz ove stranke, ali kad oni dođu do vlasti, onda pljuje ove kod kojih je bio. Bitan je interes. Tako. Svi Izraelci koji su se skrivali po brdima Jefrema čuli su da Filisteji beže, pa su i oni odmah krenuli za njima u bitku. Izašli miševi iz rupa. To su ovi što su tražili od Boga da im da cara. Gospod je tog dana izbavio Izrael, a bitka se nastavila dalje od Vet Avena. Izraelci su tog dana bili veoma iscrpljeni od bitke. Njih 600 tamo krenulo da kida onih ko peska morskog. Izraelci su od toga dana bili veoma iscrpljeni, ali je Saul ipak zakleo narod rekavši, proklet bio čovek koji bi nešto jeo pre večeri dok se ne osveti svojim neprijateljima. Pazite kakav razbojnik. Narod mu skapao od glave, da se osvetim. Šta imaš ti da se osvetiš? Bog kaže, ne sveti se, osveta je moja. Moja osveta. Pusti narod da se okrepi malo, pa će da ide lako da ih razvali. Šta je problem da odmore sat vremena? Ili pola sata? Niko od naroda nije ništa okusio. Pazite kako maltretira vojsku. Ne smije da jedu. Ceo narod došao u šumu gde je bilo meda na zemlji. Pazite kako je bila ta obećana zemlja, bio med na zemlji kapao. Kada je narod došao u šumu, med je kapao iz saća, ali niko nije prineo ruku ka ustima jer se narod bojao da prekrši zakletvu. Jonatan, pazite, Saulov sin Jonatan, nije čuo kad je njegov otac zakleo narod, pa je pružio vrh štapa koji mu je bio u ruci, umočio ga u saće i rukom ga prineo ustima, pa su mu oči zasjale. Tada neko od naroda reče, tvoj otac je zakleo narod, rekavši proklet bio čovek koji bi danas nešto jeo. Narod je bio savladan umorom. Tada Jonatan reče, moj otac donosi nevolju narodu. Pazite, sin neće da podržava oca, bandita. Podržava ga koliko može. A kad vidi da narod umire od gladi, da se narod muči, on kaže, moj otac donosi nevolju zemlji. Evo, pogledajte kako su mi oči zasjale jer sam okusio malo meda. Šta bi tek bilo da je narod danas jeo od plena koje je uzeo od svojih neprijatelja? Ovako, pokolj Filisteja nije veliki kao što je mogao da bude. Da su Izraelci napravili pauzu, pa su da su od plena jeli. Da su se okrepili. Onda bi skupili snagu i razvalili još žešće Filisteje. Ali ne možeš ti kad je ovaj Saul odvojen od Boga, kad demoni upravljaju njegovim mozgom, njegovim umom. Tog dana tukli su Filisteje od Mihmasa do Ajalona i narod se jako umorio. Tada je narod pohlepno navalio na plen i uzeli su sitnu stoku goveda i telad, pa su ih klali na zemlji, tako je narod jeo meso sa krvlju. Pazite, narod je bio toliko iscrpljen, zato što Saul nije dao da jedu kad je trebalo.
da kad se završila bitka, oni su toliko halapljivo krenuli da jedu, dok su bili gledani, da su jeli meso sa krvlju. Sa krvlju. To je najstrože zabranjeno. A glavni krivac za to je Saul. Što im nije dao da jede, nego i zakleo. Saulu su javili, gle, narod greši Gospodu, jede, jer jede meso s krvlju. A on reče, postupili ste neverno. Najpre mi dovaljajte veliki kamen. Onda Saulo reče, idite među narodi i recite svima, neka svako dovede k meni svog junca i svoju ovcu, pa ih ovde zakoljite i jedite. Ne smete da grešite Gospodu tako što jedete meso s krvlju. Vidite kako on ima pronalazi mane, a on ih je navuko na greh. Ne smete da jedete meso s krvlju. Pa ti si ih upropastio, nisi im dao da jedu, kad je trebalo. Tako je svako iz naroda doveo svog junca koji se te noći našao kod njega i tu ga je zaklao. Saul je podigao oltar Gospodu. Bio je to prvi oltar koji je on podigao Gospodu. Zatim je Saul rekao, pođemo noćas za Filistejima i oplenimo ih dok ne svane jutro. Nijednog od njih nećemo ostaviti. A oni rekoše, čini šta hoćeš. Tada je sveštenik rekao, pristupimo ovde Bogu. Saul je upitao Boga, da li da pođem za Filistejima, hoćeš li ih dati Izraelu u ruke? Ali tog dana nije dobio odgovor. Bog neće s njim da priča. Sa bitangom, sa razbojnikom. Zato Saulu reče, pristupite ovamo svi poglavari naroda, pa ispitajte i vidite kako je danas učinjen ovaj greh. Jer tako živ bio Gospod, Izraelov izbavitelj. Ako ga je počinio i moj sin Jonatan, umreće. Vidite, meni se Bog ne javlja. Neće da mi odgovori na pitanje. Izgleda da je tu neko počinio greh. Tačno, demoni ga truju i daje mu lažne informacije. Neko je ovde počinio greh. Zato meni Bog neće se javi. Pa ti si počinio greh. Ne, neko je tu drugi počinio. Sad ću da vidim ko je počinio. Pa makar bio i moj sin Jonatan, platit će glavom. Ali mu niko iz naroda nije odgovorio. Zato on reče celom Izraelu, vi stanite na jednu stranu, a ja i moj sin Jonatan staćemo na drugu stranu. Na to narod reče Saulu, čini šta hoćeš. Narod digao ruke od njega, vide da nije normalan. Tada Saulu reče Gospodu, Bože Izraelu, odgovori nam preko Tumima. To ne kamen što nosi sveštenik Urim i Tumim. Pa onda on zasvetli i kad imaju neko pitanje na koje ne znaju odgovor, onda pitaju Gospoda preko sveštenika. To u krajnjoj instanci. To se vrlo retko koristilo. Žreb pade na Jonatana. Bog je pokazano na Jonatana. Tada Saulo reče Jonatanu, reci mi šta si učinio. Jonatan mu odgovori, okusio sam malo meda s vrha štapa koji mi je u ruci. Evo me, neka umrem. Jonatan uzeo sam malo meda. Ako treba da umrem, evo tu sam. Tada Saulo reče, a pazite, Bog je izbavio Izrael preko Jonatana, a ne preko Saula. Saul je bio toliko ljubomoran, što je njegov sin uzvišen, da je bio spreman da gubi. Kakva bolest, kakva hipnoza, kakva opsednutost demonima. Tada Saulu reče, neka mi Bog učini tako i neka me još teže kazni ako ne umreš Jonatane. Pazi, neka me Bog još teže kazni. On vidi da ga je Bog kaznio. I neće da se pokaje, neće da se promeni. Kaže, umrećeš danas, Jonatane. Hoće da ubije sina. Pazite kakav ludak. A Bog preko Jonatana izbavio narod. Ali narod reče Saulu. Skočio narod, konačno. Konačno ovi tunjavi, šunjavi, malokrvni su skočili. Ali narod reče Saulu. Zar da umre Jonatan koji je doneo ovu veliku pobedu Izraelu, nipošto, tako živ bio Gospod, nijedna dlaka s njegove glave neće pasti na zemlju, jer je on s Bogom danas izvršio ovo delo. Tako je narod izbavio Jonatana i on nije poginuo. Narod skočio na Saulo, Saulo se isprepadao. Teo da ubije sina, ludak. Ali ga Bog izbavio Jonatana. Luda kuća. Kad se ljudi odvede od Boga, pogledajte. Tada je Saul odustao od potere za Filistejima, a Filisteji su se vratili u svoja mesta. Kad je Saul učvrstio carsku vlast nad Izraelom, ratovao je protiv svih svojih okolnih neprijatelja, protiv Moava, protiv Amonovih sinova, protiv Edoma,
protiv careva i sova i protiv Filisteja. Kud god bi se okrenuo, izvršavao bi presudu nad svojim neprijateljima. Činio je mnoga hrabra dela, pobija Amaličane i izbavio Izrael iz ruku onih koji su ga pljačkali. Bog je iskoristio, evo, Saula takav kakav jeste. Problematičan. Neposlušan. Evo, Boga koristi. Bog radi preko onoga koga ima na terenu. Saulu i sinovi bili su Jonatan, Jesvija i Malhisui. A od dve njegove kćeri, starija se zvala Merava, a mlađa Mihala. Pazite, zapamtite ovo. Ova Mihala će biti vrlo važna kasnije. I ona, Saulova ćerka. Saulova žena zvala se Ahinoama i ona je bila Ahimasova kći. Zapovednik njegove vojske zvao se Avener i bio je Nirov sin i Saulov stric. Kis je bio Saulov otac, a Nir, Avenirov otac, bio je Avilov sin. Celog svog života Saul je vodio žestok rat protiv Filisteja. Kad bi Saul video nekog snažnog ili hrabrog čoveka, uzimao ga u svoju službu. Vidi sposobnog čoveka, dođi kod mene. Razumeš, sediš ovde, ti je sve udobno, razumeš, nemaš ništa da radiš. Budeš u mojoj gardi, da mene čuvaš. Pa treba valjda Bog da te čuva. Kako kaže Bog? Ja ću biti tvoj vodič i tvoj štit. Znači, Bog ti pokazuje kuda da ideš i on je tvoja telesna garda. Bog. Ali čovjek koji je odveden od Boga, koji ne zna, njemu treba telesna grada da ga čuva, da ga neko ne ubije na spavanju. Imaš legion anđela koji su oko tebe, čovječ, kojima te Bog štiti. Da smo niko da pomisli, a kamo li da priđe, kad ti Boži pomazanik. A kad si odveden od Boga, onda ti treba telesna garda. Pazite dalje šta se dešava. 15. poglavlje, prva knjiga Samuilova od prvog stiha. Samuilo reče Saulu. Znači, Samuilo dolazi kod Saula. Boži čovjek dolazi kod izraelskog cara. I kaže, mene je Gospod poslao da te pomažem za cara nad njegovim narodom Izraelom. Zato sada poslušaj Gospodnje reči. Pazite, Bog mu daje još jednu šansu ovom problematičnom Saulu. Daj mu još jednu šansu. Boga je odbacio. Rekao, odbačen si. Ali ako se popraviš, Bog će da promeni odluku. I upiše u Bibliji, ako kažem za narod ili za carstvo da ću da ga podignem, a oni odbace moje zapovesti i krenu da rade gadna dela, tako živ bio ja, Gospod, neću učiniti to što sam obećao, nego ću da ih zatrem. A ako kažem za narod ili za carstvo da ću da ga zatrem, a oni se odvrate od svog zlog puta, tako živ bio ja, govori Gospod. Neću učiniti to što sam naumio, nego ću da ih uzdignem i da ih uzvisim. Znači, Bog je rekao Saulu, odbačen si. Ali ako se pokaješ. I to je ono što ide kroz celu... I sada evo, Bog mu daje još jednu šansu, tom Saulu. Još jednu šansu mu daje. Iako je rekao da će da ga odbaci. Evo ti još jedna šansa, da se prizoveš pameti. Da se okreneš meni. Ovako kaže Gospod na vojskama. Kaže Samuilo Saulu. Obraća se Boži čovek, Izraelom caru. Pozvaću Amalika na odgovornost zbog onoga što je učinio Izraelu kada mu je stao na put dok je Izrael izlazio iz Egipta. Sada idi i napadni Amalika, pa pogubi i njega i sve što ima. Nemoj da mu se smiluješ, nego pobij i muškarce i žene i decu i odojčad, goveda i ovce, kamile i magarce. Pazite, Amaličani su bili najgori satanisti. Oni su, kad su Izraelici izlašli iz egipatske zemlje, oni su znali šta je Bog učinio, ali oni su toliko bili demonizovani da su mrzeli Boga i njegov narod. Oni su napali Izraelice, da ih pobiju, da ih zatru. I tu su nagrabusili žestoko Amaličani, ali oni su toliko nemoralno živjeli. Da je Bog zapovedio Mojsiju. Sad ćemo čitamo 5. Mojsijeva, 25. poglavlje. 5. Mojsija, 25. poglavlje, 19. stih. Slušajte šta je Bog rekao Mojsiju. 25. poglavlje, deci. Kaže Bog Mojsiju, a Mojsije govori narodu. Kada ti Gospod tvoj Bog bude dao da počineš od svih neprijatelja svojih unaokolo u zemlju koju ti Gospod tvoj daje, kad dođeš u obećenu zemlju i kad odmoriš, zauzeo si zemlju, koju ti Gospod svoj daje u nasled, tada izbriši spomen
na Amalika pod nebesima. Nemoj to da zaboraviš. Znači, kad dođeš u obećenu zemlju, kad je zauzmeš, onda ćeš da se vratiš ovamo ove Amaličane, da im zatreš spomen pod zemljom, pod nebesima. Spomen pod nebesima da im zatreš. Znači, da ih nema na zemlji. Herem. Da se sve počisti. Znači, neko kaže, ovo je genocid. Pazite, oni su prešli crveno. Pogledajte kad je to rečeno Mojsiju. To je rečeno Mojsiju u odnosu na Saula nekih 180 godina od Saula, možemo tačno da izračunamo, otprilike oko 180-200 godina. 200 godina su imali Amaličani da se prizovu pameti, da gledaju Bože čuda koji se dešava. Bog je rekao da će da ih zatire. Oni su mogli da se prizovu pameti da ih Bog ne zatire. Oni su nastali da budu još gori. Kaže, sve da se zatire. Svaki Amaličan je mogao da se izvuče. Kao što se izvukla Rava. Kao što se izvukao onaj Halev, Kenezi. Mogli su da pređu na Božju stranu. Svaka žena koja je bila udata za satanistu mogla je da pobegne i da dođe kod Izraelaca. Svako je mogao. Naravno, deca nisu ništa kriva. Deca će da nastradaju, kao što stradaju deca od svih ludaka, satanista, je li tako? Znači, ova deca će da nastradaju, jednog dana će Bog da ih vaskrsne na večni život. Ali će Bog sve što im je dao, a Bog im je dao i decu, to su Božja deca, to su deca koje je Bog stvorio. Znači, sve što im je Bog dao, Bog će da im oduzme. Čitat ćemo kasnije knjigu o Jovu. Bog je oduzeo, dozvolio da nastradaju sva Jovova deca. Ali ih je sve posle vaskrsao. Sve ih je ponovo stvorio. Bog ti nešto poveri. Bog je poverio Amaličanima, oni to ne poštuju. Bog im to oduzme. To se isto i danas dešava. Deca ginu. Zašto? Zato što roditelji o njima ne brinu. I uvek je neko drugi kriv. Uvek je neko drugi kriv. Oni ništa nisu krivi. Roditelji ništa nisu krivi. Stalno neko drugi kriv. Deca bolesna. To je genetika, znaš, to je nasledno. A nije nezdrav život. I Bog kaže u Bibliji. Nećete bolovati od nijedne bolesti. Ako budete živjeli po mojim zapovestima. Nijedne bolesti. Kaže Samuilo Saulu. Znači da zatreš Amaličane. Tada je Saul sazvao narod i prebrojao ga u Telajmu. Bilo je 200.000 pešaka i 10.000 Judinih sinova. Saul je došao do Amaličkog grada i postavio zasjedu u dolini. Zatim je Saul poručio Keneima. Pazite ko su Keneji. To su oni rođaci Mojsijevog tasta, koji su im pomogli da izađu iz izraelske zemlje. I vodili su ih jer su znali taj put. Jer Moav je južno to je naša Saudijska Arabija. Oni su znali ceo taj teren. Oni su im pomogli da dođu do obećane zemlje. Oni su ih vodili. Tu kad su prešli Crveno more, oni su došli u Moavsku zemlju. I ti Keneji, iako su bili, nisu bili 100% na Božoj strani, nisu bili ono satanisti kao ovi Amaličani. Služili su pravom Bogu, ali imali su neka zastranjivanje i tako dalje, nisu prešli crvenu liniju. Oni su bili u blizu Amaličana i kaže im Saul je odlično znao za ko su Keneji. Krenite, odvojite se od Amaličana i iziđite od njih da ne bih i vas uništio zajedno s njima. Odvojite se od satanista. Još ste vi bili, jer ste vi bili milostivi prema svim Izraelim sinovima kad su izlazili iz Egipta. Tako su se Keneji odvojili od Amaličana, zatim je Saul pobio Amaličane od Evile do Sura, koji je prema Egiptu. Amaličkog cara Agaga, pazite, ovaj car je vrlo bitan, Agag, zapamtite. Amaličkog cara Agaga uhvatio je živog, i ceo preostali narod, a ceo preostali narod je pobio oštricom mača. A Amaličkog cara ostavio živog. Saul i narod poštedili su Agaga i najbolje ovce, najbolja goveda, ugojenu stoku, ovnove i sve što je bilo dobro i nisu hteli to da unište. A sve što je bilo prezreno i odbačeno, to su pobili. Znači, Bog kaže da se sve zatre, on ostavlja u životu Amaličkog cara Agaga i najbolju stoku ostavlja. Bog mu kaže jedno, on radi drugo. Gospodnja reč je došla Samuilu. Pazite, Bog se javlja sada svom čoveku Samuilu.
Žao mi je što sam postavio Saula za cara, jer se odvratio od mene i reči moje nije izvršio. Bog mu daje još jednu šansu ovaj huli. Kaže Bog, žao mi je. I ovde je vrlo bitno, naš prevod je, znate, malo problematičan kod nekih, ne mogu neke stvari da se razumeju ako se ne čita originalni tekst. Kaže Bog, žao mi je što sam postavio Saula za cara. To je imao ono tamo kad smo čitali, kad je bio potop, kaže Bog je zažalio, Bog se pokajao, tako u našim prevodima piše. Što je stvorio čoveka i tako dalje. Pa malo samo da objasnim, ja sam o tome pričao, ali evo još jedno pojašnjenje. Postoji razlika između čovekovog kajanja i Božjeg kajanja. Kada se čovek kaje, to znači da on menja svoje misli, on menja svoj pogled na svet i on menja svoje životne navike. On prestaje da radi gadne stvari i počinje da radi dobre stvari. Znači, on se promenio u svom srcu, on menja svoj karakter. Ne radi on dobre stvari da bi se spasio. Ne može čovjek da se spasi svojim delima, da se razumemo. Znači, kajanje je za čoveka jedan unutrašnji problem. To se zove, kako ga Isus kaže, novorođenje. Kad čovjek je grešan i sada dođe do obrezanja njegovog srca. Odbacuje se prljaština i čovjek počinje da živi ispravno. Promena karaktera, promena uma. To je kajanje kada je čovjek, kada je u pitanju Bog. Kad se kaže Bogu je nešto žao, Bog se kaje. To znači da Bog menja svoj odnos prema čovjeku. Menja okolnosti prema čoveku. Znači, Bog ljudima da da žive u miru, u slozi, dao im je sva blagostanja, ljudi na to pljunu. Bog ih poziva, nemoj, nemoj, vrati se, oni neće. I onda Bog svoj odnos prema čoveku promeni. Iz pedagoških razloga, prvo ide nevolja i tako dalje da se priziva pameti, a ako neće se priziva pameti, onda će da postrada. Ako se prizove pameti, Bog se opet vraća na prvobitno stanje. Da mu čini dobro i tako dalje. Znači, nevolja koju Bog pušta na ljude je da bi se oni prizvali pameti, da bi se promenili. Znači, kada se govori o Božjem kajanju, da je Bogu nešto žao, to znači da Bog menja svoj odnos prema čoveku. Iz dobrog u loše ili iz lošeg u dobro. Kada se piše u tekstu u našem prevodu da se Bog kaje, žao mu je, to znači da su ljudi odbacili to što on njima nudi život, zdravlje, mir i tako dalje. Retki su slučajevi da se ljudi prizovu pameti u Bibliji, a bilo ih je, narod se prizove pameti i Bog ih brani. Znači, Bog menja svoj odnos prema narodu, prema čoveku. Ima i takvih slučajeva. Nije samo sve propast bila. Evo vidimo kad se ljudi okrenu Bogu, kako ih Bog štiti. Znači, Božje kajanje, kad je Bogu nešto žao, znači, Bog menja svoj odnos. To je suština onoga što piše u hebrejskom originalu. Kaže Bog, žao mi je što sam postavio Saula za cara, jer se odvratio od mene i reči moje nije izvršio. To je Samuila ražalostilo i svu noć je vapio ka Gospodu. Koliko je Samuilo želao da taj Saul da uradi nešto pametno i tako dalje. Onda je Samuila ustao rano i pošao kod Saula, ali do Samuila je došla glas. Saul je stigao u Karmil i gle, pripremio je sebi mesto, a zatim je pošao dalje i došao u Galgal. Samuilo je došao kod Saula i Saul mu reče, izraelski car pozdravlja Božjeg čoveka, blagosloven da si od Gospoda, izvršio sam Gospodnju reč. Pazi, bandit, neposlušni bandit, izvršio sam Gospodnju reč. A Samuilo reče, kakvo je onda to blejanje ovaca što dopire do mojih ušiju i mukanje goveda što čujem? Saul odgovori. Mesto da kaže, izvini, pogrešio sam, moli Boga za mene. A slušaj šta kaže Saul. Nepogrešivi Saul. Stručnjak. Saul odgovori. Doveli su ih od Amaličana, jer je narod poštedeo najbolje ovce i goveda da bi ih prineo na žrtvu Gospodu tvom Bogu, sve ostalo su mu uništili. On je uzeo najbolju stoku od Amaličana da prinese Gospodu.
Pa što nisi od svoje stoke prineo gospodu? Pa bilo mu žao da svoju stoku kolje i da, šteti. Daj da uzmemo ovo što je prokleto, to ćemo da prinesemo gospodu. To što je Bog rekao da je prokleto, on će to da prinese, da bi svoju stoku sačuvao. Pa gospod ti daje da ti se stoka umnožava. A nema kome da pričaš kad je on demonizovan. Tada Samuilo reče Saulu, stani da ti kažem šta mi je noćas rekao gospod. A on mu reče, kaži, da čujem. Vratno ću dobio neki orden, neko odlikovanje od Boga. Pošto sam izvršio reč gospodinu. Ću dobio neko novo delo, neku šubaru, nešto. Od gospode, gospod će da me časti, što sam izvršio gospodnje delo. On je totalno hipnotisan, radi, krši Božje zapovesti, a misli da radi dobre stvari. I to ono što piše u Bibliji, što kaže Isus. Kaže, u posljednje vremena oni koji vas budu ubijali, misli će da Bogu dobro čine. Samuilo reče, zar nisi postao poglavar Izraelovih plemena dok si bio mali u svojim očima? I zar te gospod nije pomazao za cara nad Izraelom? Zatim te je gospod poslao na ovaj zadatak i rekao ti, idi i pobiji grešnike, Amaličane, i bori se protiv njih dok ih ne istrebiš. Zašto nisi poslušao gospodnji glas, nego si pohvalno navalio na plen, pohlepno navalio na plen? Zašto si pohlepno navalio na plen i učinio ono što je zlo u gospodnjim očima? Zašto si učinio ono što je zlo u gospodnjim očima? On još može da se pokaje, Saul. Da kaže, ja, pogrešio sam. Oprosti, gospode. Pa da skine onu svoju carsku odeću, da obuče onu sirotinsku od kozje dlake u kostrete da se obuče. I da vapi za gospodom da mu oprosti. A slušajte šta on kaže. Evo slika njegovog karaktera. Ovo je danas aktuelno. Ljudi čine bezakonje, kad im se skrene pažnja, oni, slušajte šta kaže. Saul odgovori Samuilu. Slušajte šta kaže car Saul. Odbačeni car Saul. Ali ja sam poslušao gospodnji glas i otišao da izvršim zadatak koji mi je gospod dao. Doveo sam Amaličkog cara Agaga, a Amaličane sam pobio. Onda je narod uzeo ovce i goveda od plena i to najbolje od onog što je bilo određeno za uništenje, da bi to u Galgalu prineo na žrtvu gospodu tvom Bogu. On priča kao pokvarena ploča, istu priču. On mu kaže, ti Bog rekao ovo, ti nisi to uradio. Pa ja sam uradio, vidiš. Samuilo reče, zar su gospodu žrtve paljenice i druge žrtve isto tako mile kao i poslušnost gospodnjem glasu? Gospod traži poslušnost, a ne žrtve. Znaj, poslušnost je bolja od žrtve i pokornost je bolja od ovnujskog sala. Poslušnost i pokornost Bogu. Život po Božim zapovestima, poštovanje zakona zdravlja, pravde, mira. To je najvažnije, ne žrtve koje ti prinosiš. To isto imate danas. Ljudi su usresređeni na neku formu. Evo, radio sam to, eto, sad sam dobar pregled. Ovamo radi, živi, ne mora. Evo, završio sam ovu religioznu formu, to sam odradio, prineo žrtvu, evo ovo, to sam ovde dao sam prilog. Bog traži poslušnost. Da živiš ispravno, moralno. I onda Samuilo kaže, jer buntovništvo je greh isti kao i gatanje, a drsko ponašanje isto kao i vraćanje idolopoklonstvu. Pazite pobunjenici koji su neposlušni, koji se drsko ponašaju. To su kao oni koji prizivaju demone. Pazite. Za prizivanje demona. To je najstrašniji greh prizivanja demona. To je toeva na hebrejskom. Gat pred gospodom. Zato ideš pod mač. Tu ti nema spasa. Znači, neposlušnost i drsko ponašanje. On se svađa sa roditeljima, on se svađa, psuje policiju, psuje vlast. Nikomu ne valja vlasni ovog poslodavca. Znači, imate medije koji se time bave. To je legitimno u današnjoj satanokratiji. Pljuvačina. Pošto si odbacio gospodnju reč i on tebe odbacuje da više ne budeš car. Tada Saul reče Samuilu, zgrešio sam što sam prestupio gospodnju naredbu i tvoje reči. Kad mu je rekao, odbačen si da više budeš car. Tada on, pogrešio sam, ali uopšte nema kajanja. Kad vidi da gubi privilegije, onda priznaje da je pogrešio.
To isto kao i danas. Sve isto. Sve isto. Zato je ovo bitno da čitamo. Zgrešio sam što sam prestupio gospodnju naredbu i tvoje reči. Bojao sam se naroda da sam poslušao njegov glas. Pa sam poslušao njegov... Znači, uplašio sam se... Zgrešio sam zato što sam se uplašio. Opet laže. Opet se opravdava. Zato te sada molim, oprosti mi greh i vrati se sa mnom da se poklonim gospodu. Ali sam molio, reče Saulu, neću se vratiti s tom jer si odbacio gospodnju reči. Zato gospod tebe odbacuje da više ne budeš car nad Izraelom. Kada se Samuel okrenuo da ode, Saul zgrabi skut njegovog grtača, ali mu se skut istrže iz ruke. Uhvatio Samuela za skut, nemoj da ideš. Ovo je se istrgo. Samuel mu tada reče, gospod je danas istrgao od tebe Izraelovo carstvo i daće ga tvom bližnjem koji je bolji od tebe. Uzvišen Izraelov Bog neće slagati, niti će zbog nečeg zažaliti, jer on nije čovek zemaljski da zbog, čega zažali. To je ona priča, smo malo pričali. Bog će da promeni tvoj odnos prema tebi. Ti si odbacio, on tebe odbacio. Kraj priče. Kao što je govorio čuveni vladar Šćepan Mali, kad su ga pitali, ko si ti? On je bio teološki najpismeniji čovjek možda u našoj istoriji, od svih vladara. On je krio svoj identitet. Iz diplomatskih razloga. Ko si ti? Otkri nam svoj identitet. A on kaže, ja sam onaj koji je s velikim veliki, s malim mali. Sa zlim zao, s dobrim dobar. Eto evo. Ti ćeš da budeš zao prema Bogu. Važi, sad ćeš kako ćeš da prođeš. Ćeš budeš dobar sa Bogom. Bog će 10 puta da bude bolje. 1000 puta bolje. S velikim veliki, s malim mali. Kao kaže apostol Pavle, s Jevrejima kao Jevrejim, s Grcima kao Grk, s neznabošcima kao neznabošcima. Svakim sam kako on prema meni, ja 5 puta bolje. Ili gore. Saul na to reče, zgrešio sam, ali molim te, iskaži mi čast pred starešinama mog naroda i pred Izraelom i vrati se sa mnom da se poklonim gospodu tvom Bogu. Samuilo se vratio idući za Saulom i Saul se poklonio gospodu. Onda Samuilo reče, dovedite mi Amaličkog cara. Nije Samuilo s njim pošao da ispoštuje Saula. Saul je bitanga. Razbojnik koji neće da sluša. Nego je Samuilo se vratio zbog nečeg drugog. Onda Samuilo reče, dovedite mi Amaličkog cara Agaga. Agag mu je nerado prišao. Agag je znao da je ovo Boži čovjek. Agag se bojao jevrejskog boga. Nije se on bojao Saula i ovo. Kad je vidio da je došao Boži Jahveov čovjek, nerado mu je prišao, ali je pomislio u sebi, gorčina smrti je sigurno prošla. Ono u prvom trenutku da ga ubije, sad se on smirio, prošlo. Zaboravio. To prvi afekat kad prođe, posle gotovo. Ali Samuilo reče, kao što su zbog tvog mača žene ostale bez dece, pa je ubijao sve redom, satanista, napadao Izraelce, kidao. Kao što su zbog tvog mača žene ostale bez dece, tako će i tvoja majka među ženama ostati bez dece. Kako si radio, tako ćeš dobiješ. Tada je Samuilo pred gospodom u Galgalu pogubio Agaga. Lično ga Samuilo ubio. Stari čiča uzo sablju i od pokido ga. Zatim je Samuilo otišao u Ramu, a Saul je otišao svojoj kući u Saulovu gavalu. Samuilo više nije video Saula sve do svoje smrti, jer je Samuilo tugovao za Saulom. Gospod je zažalio što je postavio Saulo za cara nad Izraelom. Samuilo je žalio za Saulom. A gospod je, piše u našem prevodu, zažalio što je postavio Saula za cara, odnosno promenio svoj odnos prema njemu. To je doslovno značenje hebrejskog teksta. Pazite, ovaj amalečki car Agag, prema jevrejskoj tradiciji, to ne piše u Bibliji, ali ću vam reći jedan podatak, ne mogu da tvrdim da je istorijski 100% tačan, ali ću vam reći, pa možda vam bude od koristi. Ovaj amalečki car Agag, koji nije bio ubijen kad je trebalo, na osnovu jevrejske tradicije, pošto on imao puno žena, i onda kad su ga
kad su njega su zarobili, njegov šator. I tu su bile njegove žene. On je imao više žena, tako. Muškarčina. To se tako zove u satanokratiji. Na osnovu jevrijske tradicije, on je legao sa svojom ženom i u tom periodu od kad je bio uhvaćen, do trenutka kada ga je likvidirao Samuilo, on je u tom trenutku bio sa svojom ženom i ona je ostala u drugom stanju. I ona je rodila sina od koga će poteći čovek koji će u vreme persijskog cara, kada Persija bude vladala Bliskim istokom i kada Izrael bude bio pod okupacijom Persije, Izraelici odbacuju Boga i onda će doći pod okupaciju. U vreme, znači, bilo je Vavilonsko carstvo, pa je posle bilo Medo-Persijsko carstvo. I taj persijski car, on je njegov, da kažemo, glavni savjetnik, je bio direktni potomak ovog agagijskog, ovog amaličkog cara Agaga. Zvao se Aman. I taj Aman je znao, njega je majka učila, baba, prababa. Tvog čukundje da su ubili Izraelci. Da se osvetiš. Kad dođeš u priliku da se osvetiš. I čitat ćemo knjigu Estiri kasnije. Taj Aman je napravio plan da se istrebe svi Jevreji u Persijskom carstvu. To je prvi pokušaj genocida, holokausta nad Božim narodom. I to je pokušao da izvrši taj potomak amaličkog cara Agaga, taj Aman. Čitat ćemo u knjizi Estiri kako se završila taj pokušaj istrebljenja izraelskog naroda. Ovo je na osnovu jevrijske tradicije. Nemamo istorijski dokument u vezi toga, ali vam i svake godine se o tome čita iz Biblije i Izraelci to o tome stalno govore. Ali onda ćemo da vidimo u vreme u knjizi Estiri ko se podigao tu da spasi izraelski narod. Čiji potomak? To je neverovatna priča. Neverovatna istorijski izveštaj. Ali neću da vam otkrivam, ostavljam kada dođe vreme za to. Ovde bismo stali. A sledeći put, ako da Bog, da snimamo emisiju, biće, nastavljamo od 16. poglavlja prve knjige Samuilove. Pozivam vas da čitate Sveto pismo. Preporučujem Novi savremeni prevod, koji je najbolji prevod na našem jeziku. Nije savršen, ali ubedljivo najbolji. Možete da čitate, bilo bi poželjno da čitate dok ja čitam. Imate besplatnu opisu ovog videa Novi savremeni prevodi na ćirilici i na latinici. Imate linkove kako možete da kupite na ćirilici i na latinici. Oni koji nisu u mogućnosti da kupe, mogu da se jave na dole navedeni mail komentaribiblije@gmail.com. Poslaćemo besplatno onima koji nisu u mogućnosti. Hvala vam na pažnji. I ako da Bog, vidimo se u sledećoj emisiji. Pozdrav.